Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi moji, danas idemo betonirati cestu, točnije asfaltirati put za pješake. Ljudi moji, pogledajte ovo, tu grade kuću, to isto moji radnici. Ej, ajde vi polako, nemojte samo umoriti se, vidite ono žensko pašće sa skele. Ja ljudi idem po teškog i idemo na posao, moramo betonirati, znači moramo asfaltirati ovaki put, malo je veći, ali vidit ćete. Tak, ajmo upaliti auto i idemo ljudi lagano prema teškom, on je kući, ja mislim, morat ćemo se i presvući svašta nešto. Ovi mi radnici tu rade, nema više radnika, moramo ja i teški obaviti onaj posao, pošto da uštedimo malo novaca, razumijete, da se zaradi nešto. Sad ćete vidjeti ljudi, kad dođemo na gradilište, šta sve moramo, idemo po teškom. E sad teški tu negdje živi, ja mislim da ova kuća tu je preselio. Alo, je, to je teški, jel tako? Teški. E, ko je ovo? E, pravi! E, pozdrav! E, evo, stigao sam ja, ček da ugasim auto. Ajde, e, a ovaj, e, tu, si tu si doselio, a? Jesam, da. Pa tu preko puta. A vidi auto, što, to čekaj, to je tvoj auto. Da upali ga malo da čujem. A joj, to ti je ona Lada Getufna. A Lada Getufna. Da. E, a nije Lada Cincilator, BG tablice, ne, vidi ne. Ovo. Da, pa čovječe, uvezao sam ga iz, da. Iz Beograda, pa dobar je. Kako vidi crvene kože unutra, crvena koža. E, znaš šta sam ti htio pitat? Ajmo idemo. Da idemo odraditi ono, moji majstori ovi ne mogu danas, ne znam zašto, ali mislim, rade mi neku kuću tamo, razumiješ? Znaš onu kuću što sam ti bio rekao neki dan? Ja, novo ono. Pa da, ne znam da se okrenem, moram se okreniti. Da, tamo polukružno, da. Da, ovako, htio sam tu na most, ali evo ga, to je to. Ne, lako. Pa da, idemo onda sad na gradilište, točnije, ajde, idemo prvo po strojeve. Idemo prvo po prikolicu strojeve, ovo je jednosmjerno, može. Tako? Je, tu. Da, e, staću tu po peka, samo u pekaru da odem, viš lijevo tamo. Može. Morgan's Bakery, pa da, tiš kifle. Ajde, idemo onda, idem ja po kifle, hoćeš bureka, ne žburek? No, ne, bo, kako hoćeš, ajde. A, pa ajde, ajde, evo donješ tebi burek i kifle, može? Ajde, aj, pa idemo onda tamo, teški, ali ide dobro ovaj Renault, a? Ide, super. Pa da, e. E, gdje ću parkirat? Pa tu lijevo gore, parkiraj, morat ćemo uzeti ovu prikolicu, vidiš. E, tak možeš ostaviti, samo ostavi. Ajde da vidimo sam jel pripremio Boki to sve, razumiješ? Da. Alo, Boki, jesi pripremio bagere? Jesam, šefe. A jesi? E, super, vidim. Eno, asfalt i pjesak su tamo. Tako da, aj Boki, mi ćemo sad doći, idemo po bager, onaj veliki. Pa ćemo ovo sve prevesti, jedno tamiće, tamo sve, tu znakovi su. Pa ništa, idemo kačit ovo. Idemo zakačit, ajde. Pa idemo po bagera, ljudi. Znači ovo ćemo sad, hoćeš mi ti zakačit ovo sam? A čekaj, aha, s ovim. A da ne moram, da ne moram izać iz ovoga. Pa dobro, da, evo. E, tako. E, čekaj, je loče? Čekaj malo, moram ga poravnat. Ne, možda. Ne, poravnat, da. Čekaj ovako, da ga poravnamo malo bolje. Ajde, i ljudi, probaj, mi idemo, ja. Mi ćemo ljudi sad ovo zakačit i idemo po bager, onaj veliki. Jel neće ovo, a? Hoćemo morat tamić, tamić ćemo morat. Da, tamić. Dobro, nema veze, uzet ćemo tamić pa ljudi vidimo se tamo kod tog bagera. Teški, jel se držiš iza, a? Mo kako ne, ajde, samo vozit ću. E, a nešto sjedalo ne valja na ovom tamiću, pa morao sam ovako. A sorry, stvarno, oprosti. Jel mi opraštaš? Graf. Ma opraštam, graf sam bio, tak ne bih podnio. A evo si graf. E, znači to je taj bager koji moramo utovarit mamu na prikolicu. E, dobro. E, njega to, moramo, to. Evo spustit ćemo ono, to. Da ugasim tamiča, e to je to. Ajmo sad lagano upalit bager, znači pogledaj, to ti je Lizardov bager, motor su ima od Ferrarija, šal se, nemam pojma, ništa o bagerima. Moj je posao samo da zaposlim radnike, razumiješ? Da, ja sada hodam, gledam u bager, hodam i zaletim se u zid. E pa da li da ga natjeram ovako, hoće stati? E, samo. Da, samo. Jel ide, aj gledaj su obje gusjenice na ovome. Čekaj, opa, evo čekaj da se popne. Je, dobro. Jel da idemo ovako, to je ide, to. Ide, samo, evo malo lijevo, to. E, malo tako, lijevo, ma 100% ide sad, sad samo ravno. To je to, ne, vidi neću ovo, da ga na gume, da ne idem previše napred, a? Jer sve gume ima ispred. Još. Ovako. E, dobro. Jel dobar? To je to. Da gasim, evo ugasio sam. O, panta pitu, evo. Uuu, savršeno. Aj povuci one iza samo. Ajde, aha, čekaj, ovo moramo spremiti. Jel jesi? Čekaj, e, tako. Uuu, šta su teške kveće. Neće, daj. E, ali neće mi upaliti. Evo ga. Neće mi upaliti tamić, šta je sad? Feder, kak neće? Čekaj da ga nogom roknem. Evo ga, upalio je sad. Ali, e, to. E, aj sedi iza. S,
Sjedam. E, ajmo sada. Jesi spreman? Idemo, idemo raditi. Odvešemo ga direktno tamo na, na utovar. Mislim, na gradilište, da. Ajmo, drž se. Evo, blizu smo. Mislim, stigli smo. E, da, da, stigli. E, možda malo čunjeve tu pokupim, a? Jel hoće? Ma nema veze, ma ide, e, da, vidi ide, centimetar. Gledaj, da, gledaj čunjeve, jel vidiš ti to? Pogledajte ljudi. Zna čovječe. Pa da, e, morat ću malo... E, sam, joj, joj, pa joj, a morat ću tako, ne mogu drugčije, razumiješ? Da. Ovako. Motaj. Hoće proći, hoće proći. Ide, ide, ide. E, pa fino ide ovo. Joj, da, čekaj, polako da se ne još, prekrene. Još. Čekaj, a ide, malo. Ide, malo, opa. Ljudi moji, vidite katastrofe. Ne stavi mi panj tamo jedan ispod prikolice s one strane. Možeš? Peru upali. E, joj da, evo ga. Evo jesam. Jel ide? Joj, malo ide. Malo evo, ide, ali malo panj. Ne ide, razumiješ? Panj. E, to, to, evo ga ide. E, sad. Panj. E, to je to, evo ga ide, ide. Prošao sam. To je koga to. Koga je bacilo tako, evo? Ljudi moji. Pa ne, pa panj ga je ba... Panj je legenda, razumiješ? E, panjem, dobro je, ma baci panj tamo negdje. Stigli smo vamo, znači aj skini mi ove. Koga? Pa tu ću ga sam parkirat ovako. E tu da, pa tu ćeš. Dobro, da ne smeta. E spuštaš ajde, ove, vrtiš. E spuštam, Ajde, skini ovaj, skini ti bagera, može. A ja ću znači maknit ovo sjedalo, nam ne treba više. A da. Ovako. Čekaj, kako ćemo... se to vozi u rikvrca? Stavit ću tu sjedalo, može? Ba da, a ovo ćemo izgleda. Otkačiti, ovako. Uuu, ljudi moji, je. Žice, to je to. Čekaj, moram još jedno možda. E, to je to. Evo ga. E, šef, ja znači, skinu bagera. Znači ovako, možeš tu doći. Sad ćemo utovariti bagerom ovaj pjesak. Moramo ljudi odvesti taj pjesak na gradilište. I onda tamo ćemo isipati pjesak na neki čošak. I ovaj asfalt moramo isto odnijeti. Ali asfalt mora biti friški. Tako da, asfalt ćemo kasnije. Idemo prvo pjesak. Ajde, teški. Možeš ti tovariti ovaj. Ajde da vidimo, kog smo zaposlili, razumiješ? Ma joj, gled, ja znam to, ja sam to radio još dok sam bio mali, sam se igrao s bagerom, razumiješ? A tebi automatski da. Ovo puni, a? Da. Kako misli automatski? Aj, sipaj da vidimo. Čekaj, moramo... E, čekaj da ti gaže, malo je nezgodno. E, ravnaj, sad samo ispravi kašiku. A ne, moraš ići još unazad, odi bagerom unazad. Da, malo unazad, e, čekaj, rikvrc, ne. E, to. E, evo odi ga, još evo ga, u rikvrc, još malo. Da, kriva brzina. Da, još malo. Još malo. Joj, sve, a ne tamo sve. Joj, ljudi moji, vidi šta je napravio. Evo sad, dobro, ajde, ne veze, pokupit ćemo. De meni jednu kašiku. Ej, ajde, probaj ti, ja znam, ali razumiješ, hoću da vidim, jel ti znaš. To si kao slučajno, tako. Znači, da, vidi odeći, ovako, sada ovdje ide tečaj, znači ovako, i popneš se gore. Razumiješ? Da, znaš mi nije htio nagrabiti, jesi vidio ti to? Pa ne, previše si zagrabio, moraš onak baš spustit lagano samo dole. Moram lagano spustit. Lagano, čekaj, ovo ti previše. E, to, jel ide? Vidiš? Jel sad ide? Samo, grebić, čekaj. Kontam, da. Znači, ovako si ti reći. To, vidiš. Opa. To, bravo. Ovako, sad ćemo... A tu stane... Jel mogu ja ovako, vidi, bager ima gusjenice, jel tako? Znači, okrenem ga ovako i sad okrenem tako ovako. Sad ode malo u rikvrc. Tako je. I sada ljudi, istovarimo to. Iskipaš ga ovako, iskipamo tu. To, može. Aj reci ako treba malo u rikvrc, jel nešto? Ne, dobro. Super je. Super, evo ja gledam. Da ne ode tamo, evo ga. Ma, fino. Evo, viš, majstora je. Malo ovako, ja ne znam to je tako. To. To je super. E, još jednu stavi, ja. Još jednu stane, ajde. Još jednu ćemo. Jel puna tamiče. Ili? Jel puna treba? Gume. O, da. Tamiče gume dobre, tako da evo. Ovako, ovu sam dobro, vidi. E, vidiš. Šta kaj, vidi ovu sam brzo, jesi vidio? Praksa. Ovako. To. Jel stane još? Dobro, evo ići, ovdje guma. Ne stane više, a? Nema više. Ovako, sad smo natovarili pesak i idemo sada tamo, to moramo sipat negdje. Ali prije toga, znači, sad ćemo, di onaj auto? Znaš šta bi ti mogao teški dok ja odnesem ovaj pjesak? Da vi lijepo ove strojeve natrpate na ovu prikolicu, znači, hoće stati ova dva bagera. Mala,
Pa da, a ićemo na dvije ture, nema veze. Odvezite prvo šta možete, razumiješ? Dobro. I onda ćemo odvesti, jel treba nam i ovo, vidi. Znači treba nam ovo, treba nam ovo, ova dva bagera i ove tačke. I ovo tu nam treba, vidi. A i žaba. Ovo dobro, tu, žabu ćemo utaći. Ali znaš šta, prije svega, ja i ti ćemo se presvući, evo Bok je već spreman, razumiješ? Da. On je već odvukao. Idemo mi se, evo, ja i ti presvući. Pa da, možeš i tako. Idemo se ja i ti presvući i idemo ljudi tamo. Ja odo samo ovo na brzinu istovariti, jel može? Ajde, može. Aj ti polako tu sa Bokim to tovari, jel može? Može, dogovoreno. Ajde, polako samo. A mi ljudi idemo ovo istovariti sad. Evo ga ljudi, stižemo na gradilište. Znači ljudi, gledajte sad ovo, prvi put vidite ovo u Farming Simulatoru, najvjerovatnije ako niste gledali neke druge strane, youtubere. Znači ljudi, ovako. Mi moramo vamo izgaziti beton, ali vidite ovaj tu dio što ima armatura ova. Znači do ovog majstora ništa ne radimo. Samo ovo tu. I ako možda budemo bacili asfalt tu, ne znam, pitat ćemo ove ljude tu. Oni grade nešto, razumijete, neki parking i to. Ali vidit ćemo, možda bar do ovdje da bacimo asfalt i tamo sve. Uglavnom mi moramo, ovaj već počeo, samo nema više pijeska, mi mu sad dovozimo. Moramo tu baciti pijesak sve. I moramo to nagaziti. I samo ne znam gdje ćemo sipat pijesak. Sad je, to je malo interesantno. Gdje bi mi mogli taj pijesak sipat? Šta vi mislite da ne smeta? Pa ja mislim da ćemo tu sipat, evo. Mislim da ćemo tu sipat, jer ovako moramo znakove one staviti da auti ne prolaze i promet da se uopće, da uopće se ne odvija nikakav promet. E, sad ćemo mi ljudi ovako na rikverc. Malo sam tu prešao preko bankine, ali nema veze, nema ništa za sad. E, tu ćemo znači sipat ovo. Ovako. Pa neka bude tu pjesak, ljudi. Pa ćemo taj pjesak nagaziti malo. Evo čovjek vidi, prođe kroz prikolicu, ne ferma on ni 5%. Ljudi, ako želite još ovakvih videa, stisnite like, pretplatite se na kanal. Idemo ljudi do 130.000 subscribera. 120 smo došli ljudi, svaka vam čast, vi ste legende, hvala vam na podršci. Ljudi, znači sad ovako. Tu ćemo baciti pjesak, a moramo imati one sve druge strojeve. Ne možemo direktno iz tamiča. Tako da sačekat ćemo njih ovako tu, da ne moramo sad ići nazad na farmu. I da odem po asfalta malo. A dobro, vidit ćemo, aj sačekat ćemo njih da dođu. Da idem ja po asfalt, a vi da idete po ostatak oprave. Ajde. Al, nećemo to ništa ima, sam ćemo tu pojaviti sve. Može. Sad vi dođite ovamo. Aha, idemo. A znakove? A znakove ćemo potrpiti. Da. Pa u Renaulta znakove. E, ček, stani tu. Ode, ode. Dobro je tu zapravo. Ajde. Mm-hmm. Znači sad snimamo doslovno, ne znam, 30 sekundi otprilike. Je li može? Da. Može. Ajde. 3, 4, sad. Sad. More. Evo stižu ovi, evo ih, ljudi moji, pa što ste stali tu? Odi malo napred, Boki, ne mogu otvoriti vrata, čovječ, tu dobra, daj se, to. E, dobro je, dobro je, to. Super. E, ste donijeli to sve, a vi ste vezali to, u, super. O, pa moraš, čovječ, inače odlete tačke, razumiješ? E, ajde ovako, ajmo spustiti to, idemo po ostatak opreme, e, dođe vidi vamo teški. Znači vamo, ovako, ovi momci ajde. Su rekli da možemo baciti tu asfalta malo, razumiješ? Aha, ali aha. Samo do ovdje, znači sam do ovdje gdje sam ja. Dobro. Jer oni planiraju staviti ovaj beton, više ovo što su stavili, pločice neke. Aha. Cigle ove, oni će to staviti do ovdje, razumiješ? Da, pa ćemo bilo prilike do ovdje ovako staviti taj beton, asfalt. Da. E, ovaj čovjek već počeo nam tu malo pjeskariti. Aha, nabija. Nabija, da. Ja mislim da će biti dovoljno ovo pjeska, jer nije potrebno puno. A asfalta oće, isto oće. Otprilike toliko treba, možda malo više, nije da. Bitno koliko donesemo. A tak da idemo mi onda sada taj pjesak da sve stavimo, nabacamo, a ja se isto moram presvući, vidim da si ti presvukao. Tak da ljudi, sad idemo po ostatak strojeva, po znakove i sve ostalo donijeti vamo pa da se bacimo na posao. Ajmo. Može. E, a, ostavio oči, znakove, a? O, da, evo, Boki donese, evo tu ću stojiti. E, ne trebaju stop, svi znakovi, a? O, ne, evo, samo ovak tu. Ovako, pa evo, dosta je ovo, a? Je dobro, evo, tako, ovak da. Je dosta, da im damo mjesta tu da se okrenu, ako se zeznu. A da. To je to. Evo. Ovaj možemo... Mogu još jedan. Pa stavi, ovaj ćemo za nogostup vamo, da ne mogu proći ljudi. Mislim e, da tako. Nek prođu oni, ali da znaju da ono ipak se nešto dešava, da, razumiješ? Da, radovi, da. E, to je to. Ja bi ovaj znak čak stavio vamo, razumiješ, da mogu oni okrenuti. Evo, samo ti daj. E, to je to. E, to je fino. Fino, rešeno je. E, ajde ovako.
Idemo na drugu stranu odnijeti. Jel možeš malo gurniti auto do druge strane? Mogu. Evo na drugoj strani već imaju, oni već rade, razumiješ? Oni, znači tu slikaju, tu ćemo graditi parking, vidiš? Ali oni još to provjeravaju, slikaju, dođe vidi. Oni to sad slikaju, sve ne znaju kako šta će. Pa će nam javiti jednog dana, tu ćemo parking graditi. Ljudi, pišite u komentar da li želite da gradimo tu parking, morat ćemo vući linije, znaš? Da. Znaš ti, e viš tu su oni već su stavili čunjave. Ja fajban ko, znaš šta je. Farbaš, a? Da. Evo, dobro je ovako, a? Ma super. Evo još ovo za nogostup tamo, da ne mogu proći ljudi. Ovako, mislim proći tu svako pored toga. I ako realnosti isto prođu svi doslovno, samo autom da ne prođu. To je to, znači sad smo ogradili sve, sad možemo na miru raditi, sad ne moramo žuriti uopće. Sada, sedi ti u ovaj, ja ću mali bager. Ja ću ovaj. Sad ljudi da vidimo kako radi ovaj mali bager, pogledajte ovo. Znači, a dobro, isto on radi, razumiješ? On isto samo je mali bager, razumiješ? Da, ovako. Malo guraš ovo, ali dobro to. Ma nema veze, to je ovaj... E. Čekaj malo na drugu stranu, to je to, jel' tako? To, bravo. Malo je drugčiji, jel' mogu ovo ispružiti isto? Pa možeš. Malo je drugčije, razumiješ? Možeš ti spustiti se sa bankine. A zapravo ne moraš, dobro je. Sad ću ti ja ovo isipati. To. Ovako, to je evo ga. Super. Jedna kašika, sad ne moram se pomjerati, jel' tako? Ne, sad samo grabim. Grabim, ovako. Odlično ti ide, odlično. To je isipalo mi se. Znaš šta je problem? Mala je kašika. Nisam naučio na tako malu kašiku, razumiješ? Vidiš, ide. Opa, naučit ćemo se, gledaj, mali trojevi. A gledaj sad ovu brzinu, jesi spreman? Gledaj ovo sad. Ajde. Znači ovako, bam. Dobro, sad nema još ovoga. Nema tu dovoljno da ugrabim. Možda malo desno, ovako. Tu, da. Dobro vam iznutra. Čekaj, idemo malo rikvec, evo. Znaš kako je zanimljivo iznutra? Promašao sam, čekaj, ovako. A malo spustio sam ako ide, ja? Da, ide, sad ćemo ovako. To je to. Evo ga, pa sve si pokupio, smo. Pa sve, morat ćemo po još pjeska. A ne, bit će dovoljno ovo, ja mislim. Ma doće, to je samo tamo ovaj dio malo, evo. Ovako. E, aj probaj ići cipa ti, pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Čekaj, uvijek me ta lijeva desna brzina. Da. Ćemo kod ovog tu, bokija. Pa samo sipaj, pa ne, nek bokija to stiska, kontaš, pa možeš i tu ovako, kreni se. Evo, tako samo, fino. Imamo tačke? Da, tamo su. Ima. Ajde, naciljaj ga na sredinu baš. Sad tako. Ne znam je li točno, mora... Čekaj, odi malo. Sad stani, dosta. Malo previše. Malo previše, ali nema veze. Zato služe tačke, razumiješ? Sad ću ja donijeti tačke. Evo, tu su. Odi ti sipaj još na drugu stranu malo. Može, evo. Ovako, a ja idem sa tačkama. Sad ću ja to pokupiti malo tačkama i to ćemo rasporediti, sve ćemo rasporediti. Dobro, drugčije ni ne možeš to, kontaš, ali barem ne moramo tačkama vući od tamo non stop prema malo. Tako da, bit će dobro. Ali ide dobro ovo. Pa ide dobro, ja sam uzao ovaj prsluk, baš mi je vruće nešto danas, ne znam šta ti misliš. Je toplo. Baš je toplo. Evo vidi, gledaj šta sam mislio. Znači ovako, od Bokija, pa šta ti misliš? To, da. Znači od Bokija da istovaramo. Treba nam još jedne tačke, ali dobro, ajde. Pa neće, treba vidi koliko to ide brzo. Vidi. Super. Malo sam previše isto, tamo desno, ali nema veze, kontra što se riješi. Evo gledaj, još jednu ćemo. Uzet ću ja lopatu od ovoga, pa malo. Još jednu. Ovako. To, i sad ćemo, istres. To moramo nagaziti, razumiješ? Znači to moramo nagaziti. Ovako. Jel ti metru žicaš, a? Vidi. Evo ovako, polako ću, ali žabi ja polako, ali kontaš. Ide. On će sve jedno. Malo nagneš. Pa da, malo pomalo ću, nema druge, kontaš. Pa dobro. Evo ovako, tamo neću, ne veze što ima rupa ovo, kontaš. Ovo je samo površinski da mi možemo, to sve ovako razvaljati. Da. Tako da, ništa, ajmo ljudi, ajde mi ovo poravnati na brzinu. Ajde. Znaš šta nam treba? Treba mi... Valjak mi treba, da dovuz mi onaj valjak dok ja malo, ovaj veliki baš, Da. Ovako, ja ću ovo koliko toliko svugdje ovako sipat. Pa ćemo vidjeti šta se desi kad ti izvaljaš to malo.
Može. Ovako. Ti sam pređi preko toga. Evo ko, ja nogama kao gazi malo. Aha. Da, odi ti sada preko toga, samo pređi. E, paz Bokija da ne izličiš. Da, viš, jadan Boki čovječe. Joj, bježi Boki, ne znam voziti. E, čekaj sad da vidimo. Da se ja maknem, nemoj mene. Nemoj mene gaziti. Ne. Ma znam ja to, bez brige. E, čekaj, maknit ću se ovako. E, da vidimo, ajde. Evo, gledaj. Evo, malo sam podrobio rezolva. Odi malo nazad, jesi ga upalio? Jesam. Aha. Aha, nisam, evo. Moraš ga upaliti, znači on, onda on trese, kontaš još. Dodatno on još onako tiska. Vibracija, da. E, pa fino je ovo. Pogledajte ljudi. Aj, ovdje izvuci, aj do bandere izvuci skroz. Idem. Ovo ćemo kasnije sa strane lopatom pokupiti, razumiješ? A da. E, tako. Jao. Ovdje još malo, tako. A nisam ni znao da znam, Nisi ni znao da znaš. Koja izreka godine, čovječe. Ljudi, nisam ni znao da znam. E, to je to. Ja mislim da je dobro to. Da, evo, čekaj da ovo je samo tu. A, ovaj čošak. E, znaš šta, to ću ja ovako. A, ne mogu. Ja moram, fali još pjesma. Ma nema veze. Idemo mi ljudi to sada. Jer morat ćemo sve jedno teški ovako. Gledaj. Već sad ja ovako idem redom, kontaš. E, to ti pokupiš malo, da. A znaš blata ima tu, šta je ovo? A znaš meni ode gore, šta je ovo? Vidi meni blato neko. Joj, nema veze, ugasi ga tu, ne treba nam sad više. Da, on. Evo. Ti si pokupio. A zašto meni blato? Aj sad čekaj malo da ovo... Pa to ti... Ma to tu njima tu, evo, tu sa sipa njima blato. Aha, tu njima, ovako. Ma da, nekim evo, bude pa to blato. Ja mislim da ima previše blata tu, pa zato mi kopa. Ne, ovdje, probaj ovdje uzet, kužiš. Aha, ajde. Eto. Tu. Znači tu ovako. Tako, tu. Ovako, jel hoću onu rupicu zatrpati, onu malu? Znam, ja sad sam malo previše, čekaj. Malo sam previše, samo ću. Ovako malo, da isipam. Ne smijem previše. Dobro, na tegnu ću ja to. A još kad budemo išli s onim. Još s onim kad budemo išli. E, sa žaba. E, ni ne treba, to je to ja mislim. Ajde vuci ti žabu tu, da vidim. Ajde, idem ja po žabu. Znači ljudi, sad ćete vidjeti ovo kako budemo išli, ovako. Hoću ja malo još s valjkom tu izgazi dok ti ideš žabom. A? Može, ja ću ovo samo... kako ovo trese, Da, pazi ruke. Da. Pazi, malo je to zeznuto, razumiješ? Pa kak ti ja... Evo ovako. Istreso se sam. E, tamo di su, gdje pomozi mi reći, di su ove rešetke, no, temelj, kak bi rekao. Da. No. Kak se to zove, no? A to, da. Znači, tamo ne moramo stavljati pjesak, samo asfaltiramo. E, čekaj, sam tamo da stavim. Možeš ti počet, razumiješ? Evo vidi, a šta ja, da... Pa da, ja umiram. Mislim da ne moram ja valjkom tu preći. Ili još da pređem, ne. Ajde ti malo, ja sam... Ajde, pređi ti s tim gdje je ravno sve, može? Ja ću tu tačke ostaviti ovako. Ti pređi s tim gdje je sve ravno, a ja ću ljudi ovako. Ma imam tremu, ovo me ženska gleda, kužiš, i sad imam tremu. Da, pa to ti je od gazdarica čerka, pazi se. Dobit ćeš otkaz. Kontaš? Evo ovako. E, ajde Bog, moram ići. Pa to ti kažem. E, sad ću ja ovo malo izgazit ovako, to je točnije izvaljati. E, ajde da prođem jednu turu ravno samo. Čekaj, ne mogu ići. Ne možda, da jednu turu ovako ravno prođemo, to je to. Ovako, gdje reci mi, jel se rasporedilo fino sve? Još malo, prevrnuo sam se. E, pa pazi, pa ne moraš akrobacije izvoditi to. E, to je to. A dobro, fino, ni ne moraš s tim, ja mislim. Mislim da nije potrebno s tim. Ne, dobro je, super je. E, to je to, ljudi, stavili smo pjesak, koliko toliko ćemo sad još izravnati i onda idemo ovaj asfalt staviti i ljudi, onda smo napravili novi asfalt. Morat ćemo vamo izvući. Tako da, ajmo se baciti na posao. Idemo ljudi mi. Ajde, evo, ja sam spreman, evo. Još ćemo koliko toliko ovo izravnati pa ćemo baciti asfalt. Teški, aj sipaj malo asfalta samo, pa ćemo ono kasnije malo još da se stisne. E, nemoj, i onda vrati nazad brzo. Samo ono sekund. Da, samo malo. Sada malo. Čekaj. E, to je to. E sad, nema veze. Dobro je tako. A znaš šta si ti mogao? Možda da odeš tu ovak napred i onda ideš unazad u rikverc. Unazad, da. Znači da, ovako, da, može, tako, može, a ja ću iza tebe proći sa ovaljkom. E, tako, odavlje sad kreni.
Evo ovako, može? Samo da se popnem na rezol. Ajde, ajde. Odu gume. E, to je to, e, to je to. E, to, to, to. Ajde, sipaj sad. Ajde, motaj, svinjo jedna, da. Mi smo ljudi natrpali tu pjeska, koliko toliko. A da. Dobro vamo, sva što fali tu će natrpati. Malo smo, razumiješ? Može, sipaj. Pa malo fušamo, gle. Pa da. Malo fušamo, ne može. Može, sipaj, e. E, to je to. Čekaj, sad idu rikverc, ali e, tako polako idi. E, tako, tako polako. Možeš malo brže, malo brže sada. Da, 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 da. Tako. Sad ću ja to izgazit pa ćemo vidjeti kako će izgledat. Ovo sa ceste i to ćemo sve maknuti. Da. Evo. Malo ovako. Ne smijem dalje, kuš, to ćeš ti razvući. Biće to dobro, razumiješ. Ja ću to razvući, razumiješ. Ovo sa ceste ćemo maknuti sve. Pa da. Sa motikom. Pa neki bude, kuš. Pa da, neka bude, šta. Pa to je ta krupa, evo. Ostavimo tak asfalt. Pa da, šta fali. Ovako. Mi znamo da, šta radimo. Da, kao znamo šta radimo. Ja grabom nabit tamo. Ovako, mislim da će biti dobro ovo. A da. Još ćemo malo izvući asfalta vamo. A ljudi, da stavimo asfalta još vamo. Aj probaj s tim proći. Da vidimo kako će izgledati. Znači, ovako ko što je tu, sada mora sve izgledati, razumiješ? Zagladit ćemo, kuži, samo i to ne, je dođi to. Vamo, dođi vamo tu. Pa čekaj, zapelo mi je opet, zalijepila mi se za asfalt, kuži. Evo ga. E, tu. Jel sad ide? E, tu. Jel ide? Šta je sad? Ha? Šta sad? Ne, neš mi leti u zraku. Pa, evo, krenio sam se. E, joj, zapeo sam čekaj, u asfaltu. Spašavajte me. Vadim te, čekaj. Joj, ne mogu moji, te izvadit. Pogledajte vi ovo u asfaltu sam. Daj gasa malo. Gasa, evo ispao sam. Evo. E, znaš šta, gdje su tačke? Ovo je opasno. Gdje smo tačke stavili, tu su. Evo, vidi kak ravno, gled. Vidi ovo, a? Sviđa. Pa dobro je to. Pa možeš, pa da, poravnaj s tim, šta? E, ljudi, idemo mi s tačkama nabacati vamo asfalta. I vamo ćemo sve nabacati skroz, tako da završimo posao kako treba. Pa tako ljudi, evo nas za tren oka. Eto ga ljudi, izgradili smo vamo asfalt, nije savršeno, tu nismo htjeli dalje. Ovi nam nisu dali, malo smo isipali kod njih pa se naljutili. E, a di je Boki? A da. A? A Boki? Aha, pa Boki ti visi tamo. Visi tamo, di? A vidi ga, stvarno pa visi. Evo, evo. A pa dobro, pusti ga, nek visi. No, e ljudi, ovako, ako želite kod vas da gradimo ovaj put, zovite nas na 07836555342. Ljudi moji, to će biti to od ove epizode. Ako želite iduću epizodu da gradimo cestu, da asfaltiramo cestu, znači ima jedan dio gdje je cesta pukla skroz, da izrežemo tu cestu, da izlupamo s onim bagerom što buši beton i asfaltiramo novu cestu, pišite u komentare. Idemo ljudi do 1000 lajkova ako želite to gledati. Ljudi moji, nemojte zaboraviti se, najjača ekipa, uživajte mi i pozdrav!